ponovo Neco Games i danas ćemo igrati Piano Tip. Tu je moja sestra. Ćao. Ja sam prvi. Ja inače igram bolje od moje sestre. Da, nažalost. Ja uvijek zbunim igrom jednom rukom, tako da jednim prstom. Sad ću ti ja što igra sa jednim prstom. Ljudi, što se tiče, sutra ćemo snimati možda Svamp Attack ili Fruit Ninja. Fruit Ninja, ali to pa... Šta je? Slučajno ovo počelo. Od ta dva, mi ćemo snimiti jedan klip. Lajkujte, komentaržite i subscribe-ite se na naš kanal. I ako vam se svidio ovaj video i prošli klip, lajkujte i subscribe-ite se, molim, na naš kanal. Sa 15 subscribera ćemo igrati Minecraft. Možda preživljavanje ili Hunger Games. Da. Ili ćemo možda... Nadamo se da će naš kanal biti dobar. Da. Jebote, otvorim ovo. Čekaj, ja ćemo mi tebe. Ajde sad. Sad smetaj. Samo se moj brat gubi. Joj, a što je ovo? Čekajte ljudi. Gledaj sad musical Felix. Ajde. Full HD, Jingle Bells, Canon. Ovo je za vas. Želimo svima srećnu novu godinu. Prošla je srećna nova godina. Ali dobro, pošto mi nismo na kanalu. Tek smo jučer počeli, tako da vam poželimo i mi srećnu novu godinu. Znao sam. Ne. Inače, kad ne snimamo igrice, Nemanja baš dobije neke krune. Vidite ove krune. To vam znači da sam baš dobar. 3 krune vam znači 1000. Tako da... Sada će ona... Šta sam pustila? Sutra snimamo Fruit Ninja ili ćemo Svamp Attack. Tako da... Eto, nešto ćemo snimati. Izvinite što je ovako kasno. Trebalo je danas da izađe 2 videa, ali neće izaći pošto smo nemamo vremena više da snimamo. Mislite stvarno da nemamo uopće snimati. Nemojte da mislite da imali smo neke obaveze pa smo trebali da snimamo 2 videa, smo mi snimili samo jedan, tako da neće izaći 2 videa. I nemojte da mislite da ćemo da prestanemo da snimamo. To nikad ne bi uradio, jedino kada baš nešto bilo bi, ali ne bi sada. Nadam se da nećemo prestati da snimamo. Sada ja igram. Čekaj, sad ja zašto ti
Ali ja igram sam. O, brate, ja ti kažem sa 2 prsta. Ali ja igram s jednim. Morat ćemo da smanjim tamo, prosto valjda nas čujete. Pričaj nešto u vezi nečega. I sutra ćemo snimiti koje... Jesmo rekli da ćemo... Freud njenja ili spavna takta. I da. I lajkujte, komentarište i subscribeujte se na naš kanal. I lajkujte ovaj klip i prošli, ako vam se naravno svidi. Jel' tako? I subscribeujte se na naš kanal. Što ste rekli? I da. To je to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!